Do sada je 85% predviđenog prostora za izlagače na predstojećem letnjem vašaru iznajmljeno. Interesovanje ove godine je rekordno. Praksu iz ranijih godina da privrednici izlažu u dvorani, ali ispred, organizatori nisu menjali. Upravo tako, znači u dvorani Pendik imamo ceo prostor i ispred dvorane Pendik na parking prostoru će biti montirani ili instalirani štandovi i očekujemo veliku posetu jer imamo pozive iz unutrašnjosti, a boga mi najavili su se iz okolnih država da dođu. Naravno, mi uvek imamo te okolne gradove tu u poseti. Kosovo je naravno tu uvek. Ljudi sa Kosova dolaze i žele da obiđu vašar, tako da što se tiče posete u uopšte ne sumnjamo da će to da bude možda ovaj put i najveća poseta obzirom kakvo je interesovanje. Ovom prilikom mogu da kažem da ko je zainteresovan i želi da se prijavi za učešće na vašaru, trebali bi da požure, da dođu u dvoranu Pendik i da potraže svoju kvadraturu. Tehničke pripreme i montaža štandova počeće 18. avgusta, objašnjava organizator letnjeg vašara Enes Pljakić. Mi bi trebali negde do 22. da završimo sve što se tiče montaže i 22. posle podne izlagači uređuju svoje štandove, 23. u 10 časova krećemo, ko Bog da, i mislim da će da bude to sve u najboljem redu. Pljakić je istakao da je letnji vašar najznačajnija manifestacija koja se održava u Novom Pazaru. Svesno smo obuhvatili taj vikend kada najviše dolazi turista u naš grad, kako iz inostranstva, tako i iz unutrašnjosti, da bi mogli oni da obiđu i naše štandove, tačnije naših izlagača štandove, i očekujemo da to bude još bolje. Svake godine se trudimo da to bude bolje. To što mi pričamo da je, možda to nekom nije jasno zašto mi govorimo da je ovo najbitnija manifestacija u našem gradu, zato što podstičemo trgovinu i podižemo trgovinu na veći nivo, i zato što taj neko ko dođe, ima tu ljudi koji dođu da prespavaju, oni ovde jedu, piju, znači potroše novac ovde kod nas, znači taj novac ima protok u svim sferama našeg života, i to je, zato je to najbitnija manifestacija u našem gradu i postičemo ekonomiju u našem gradu. Prihodovaće lokalni proizvođači, a korist imati i kupci, naročito oni čiji budžet je dodatno opterećen pripremama dece za predstojeću školsku godinu. Ponosimo se i time što mogu roditelji da dođu ovde da kupe povoljno kako garderobu, tako i školski pribor za decu, i verujte, mi smo imali jednu gospođu koja je došla da nam se zahvali što smo organizovali vašar. Ja nisam znao šta to znači. Ona kaže, ja imam tri sina i različite su uzrasne dobi, i kaže, ja sam kupila nešto što sam u butiku trebala da platim 30 eura za jedno, sad sam za troje dece kupila za 30 eura. I to stvarno je velika stvar i na taj način olakšavamo budžete tih porodica kojima polaze deca u školu, i generalno uopšte najbitnija je stvar što mogu povoljno kupiti ovde robu, jer ovde stvarno ljudi spuste cene i cene budu spuštene do 70%. I ove godine po završetku vašara roba će biti prosleđena humanitarnim organizacijama koje će dalje distribuirati. Za Dnevnik, Senada Kalić.